Gledali smo da ove godine kroz donacije Tigar Tajerca, zahvaljam se naravno Tigar Tajercu na svakogodišnjim donacijama, zahvali smo na tome, trudit ćemo se da nastavimo saradnju s njima. Ove godine akcenat je bačen na školske laboratorije, tako da smo dobili značajnu opremu za pekarsku radionicu, mlekarsku radionicu i ove godine oformit ćemo mini mesarsku radionicu. Oprema je većim delom stigla, osim nekog manjeg dela, nadam se da će to stići do kraja meseca. Tako da sa uspehom gledat ćemo već, Bože dralje, bićete pozvani u septembru, oktobru mesecu na otvaranje nove mini mesarske radionice u našoj školi.